Kako je istakao Andrej Savković, kaje se zbog svega što je napravio Urošu Staniću, te je otkrio sve o svom privatnom životu. Kajem se što sam onu Urošu uradio, mogao sam mnogo bolje da prođem, a sve što je bilo, bilo je zato što je Bog tako rekao, rekao je Andrej, a onda je otkrio šta da je to okrenulo Bogu. Trudnoća. Desila se situacija da smo u julu saznali da je ona trudna. Da, bila je planirana trudnoća. Posle 2 nedelje ona je prokrvarila. Ja sam bio u Nemačkoj u poslu i molio sam se Bogu da mi da živo i zdravo dete. 2 nedelje posle smo saznali da dete je preživjelo i da je 5. nedelja. Pročitao sam cijelu Bibliju i promijenio sam dosta toga i treba da budem bolji nego što sam ikada bio. Rekao je on kratko.